Имавте прилика да зборувате со локалното население тука и да ги да ја слушнете нивната приказна што се случувало на 9 мај. Од оваа гледна точка, како можете ли да дадете ваш впечаток на официалните информации од државните институции кои беа дадени во тој период? Па добро, знаат се официјални изјави и на крају крајева ми имамо и различите информации из медија и так далје. Тешко е сада речи и донашати оцјене колко е нешто што е стварно посреди, јер главно ми, колко ја видим, још нико ние не зна точно, али е, мислим да е јако битно да се истражи цела ситуација и цели тај процес, како би прије свега овде становништво добило свој мир, знало на чему е, зашто имало образложење за то све што се десило или барем појашњење, како би становништво опет могло нормално живјети. Ја се надам да прије свега што е најбитније сада треба ту штету која е овде учињена, да то треба што прије тако да луѓе одштетити да могу нормално живјети. Мислите дека ова е исценирано некој сценарио за да се направи конфликт меѓу етнички? Па добро, око тога се пуно шпекулира и ја не бих тио шпекулирати ту сада. Око тога дали е инсценирано и ние, из којег разлога е инсценирано и од кога е инсценирано, али у сваком случају е потребно да се направи истрага и да се зна точно зашто е тај процес био потребан, односно тај, дали е то сад инцидент, не знам како да то објасним, зашто било у сваком случају то потребно и и да се разјасни ситуација колико е то све професионално или није професионално направљено, то морају стручњаци одлучити, јас сам само политичар и не могу сад ići у детаље. У сваком случају, мој осјећај, мој утисак е то да е за прије свега за људе грозно и тим људима мора што прије се дати една перспектива, прије свега по питању слоге и мира, добросусједских односа на једној страни, али и на другој страни исто тако дати перспектива да људи могу овде нормално живјети, зарађивати за крух и так далје. Јер е огромна незапосленост. Људи ми се жале овде да не могу платити ни струју, нити могу лечити своју обитељ, нити било што у једној Европи 21. века. Једноставно мора се један суживот овде створити, један живот створити који има перспективу, наду у будућност, у најмању руку, а и на крају краја не живи се само од наде, него коначно након, што ја знам, 25-30 година после старог система мора коначно се успоставити еден систем где људи могу нормално живјети као и другим дјеловима Европе.